Lazanski ekskluzivno javlja iz Moskve. Putin je spremio pošiljku za Srbiju, naoružaće nas do zuba. Do kraja godine ide i prva pošiljka. Beograd do kraja godine očekuje isporuku prve partije ruskih tenkova T-72B3, izjavio je za agenciju RIA ambasador Srbije u Rusiji Miroslav Lazanski, dodajući da će Srbija ukupno dobiti 30 tenkova T-72 i 30 oklopnih vozila BRDM-2. Do kraja godine očekujemo isporuku prve partije. Rusija će u vidu donacija ukupno isporučiti Srbiji 30 tenkova T-72 i 30 modernizovanih lakih oklopnih vozila BRDM-2. Vrlo brzo očekujemo isporuku već 11 pripremljenih tenkova, rekao je ambasador. Dogovor o isporuci lovaca MiG-29, tenkova i oklopnih vozila postigli su 2016. godine predsednik Srbije Vučić i ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Avioni su predati Srbiji 2017. godine 20. oktobra, na dan oslobođenja Beograda u Drugom svetskom ratu. Lazanski ističe da će saradnja u vojno-tehničkoj saradnji između dve zemlje nastaviti da raste i dalje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas i sutra boravi u poseti Moskvi. On će danas imati bilateralni sastanak sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom, a sutra će prisustvovati paradi pobede na Crvenom trgu.